Naša gošća ovoga jutra, Bilja Krstić. Bilja, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ali vi ste nam doveli još. Da. Još devojaka. Još devojaka. Milica, Biljana, Jovana, Svetlana, Teodora i Julijana, članice radionice Bistri. Da, kasnije ćemo ih čuti i ja ću da im se pridružim. Pevat ćemo jednu staru divnu pesmu koju ćemo inače izvesti na koncertu 17. u Vaznesenskoj crkvi pod nazivom U susret Božiću. Slovo Ljubve radio je jedan od organizatora i mnogo se radujemo zato što je to pravi profesionalni koncert. Mi smo već dosta i nastupali profesionalno. Radionica broji 37 članova. Evo, danas će biti samo njih 6 i čućete kako lepo pevaju. Odlično. Pored toga, šta vas od nastupa očekuje do kraja godina? Evo, ono što je najskorije, u petak i u subotu, u stvari 11. i 12. 11. smo u Zaječaru, u pozorištu, Zoran Radmilović, imat ćemo solistički koncert i 12. smo u Negotinu. Zanimljivo je, za ovih 14 godina po dva puta smo pevali u tim gradovima, a mene lično raduje zato što to praktično sada pokrećemo jednu seriju koncerata, u decembru će biti ova dva, pod nazivom Tradicija naša istorija, pa da malo i našu zemlju obiđemo. Obično nam kažu da, vi ste samo nešto u inostranstvu, a nikad u našoj zemlji ne pravite koncerte. Pa eto da ispunimo obećanje. Da, i malo ovdje ljudi da se podsete ko ne zna ili da nauči tradiciju. Tako je. Žene Balkana, projekat koji i dalje živi, ali ono što možemo da najavimo jeste sa Amirom Medunjanin i Tamarom Obrovac jeste u Sarajevu sada. Tako je, već 17. posle koncerta u Vaznesenskoj crkvi, 18. rano ujutru putujemo za Sarajevo i imat će nastup sa njih dve i bit će to i naši muzičari koji nas prate stalno. I to su u stvari regionalni dani u Sarajevu, RCC-a, tako da ćemo imati priliku ponovo da se sretnemo posle Brisela. Ja mislim da smo poslednji put tamo pevali. Volila bih samo da kažem i to da je Bistrik zaista veoma aktivan sada ove godine sa ovim koncertima i baš ono u finišu, evo, završavamo ovaj deo 18. Ili nove članice pevaju? Da, da. Nove članice će pevati na našim koncertima posebnim, kada su veći koncerti. Ovo su koncerti u malim salama i mnogo se radujem zato što je to divna atmosfera. I nekako i bolji kontakt imamo sa publikom. I predstavit ćemo i nove pesme sa novog albuma. I šta ćete nam vi predstaviti ovoga jutra? Ovoga jutra pevamo pesmu Aj, ima majka, tri devojke. Njih je 6, ali kao da ih je duplo, jel da, po 3. Hvala, Biljo. Hvala vama. Izvolite, vi možete se pridružiti devojkama. Ja ću da kažem, danas maksimalna temperatura u Beogradu 5 stepeni. Na području Beograda ovoga jutra nema magle. Ima u okolini Loznice, Kragujevca i Zlatibora. U Kuršumliji, Nišu, Leskovcu, Vranju. Vidljivost je smanjena od 50 do 150 metara, a na ostalim putevima prisutna je sumaglica koja vrlo brzo može da pređe u maglu. Pa zato i ako krećete na put, vozite oprezno, držite veće odstojanje između vozila. Gledali ste jutarnji program. Ane, sutra sa vama. Prijatno dan.